Äiti, entä mä lupeen vitsu tiiä? Jos? Kuinka hyvä bene su? Jos? Näin. Hoćeš ti ja još lubenice? Još? Uvidi ovo kako djebelo parče. Ne. Nije tvoje parče. Ići debela još. Čije ovo parče? Nije Tejino parče, ovo je Sanjino parče. Čije ovo parče? Još? Hoćete još lubenice? Hoćete još lubenice? A ovo? Čiji su ovo parčići lubenice? Ajmo još malo lubenice. Hoćeš? Hoćeš ti još? Hoćeš. I Sanja? I Teja? Koliko debelo veliko parče. Čija štika? Čio? Čijevo parče? Ne, nije to Tejino parče. To je Sanjino parče. Je li ovo Tejino parče? Čije to parče? Čijevo parče, lubenice? Hoćemo još? Još? Ajmo, dosta bilo. Dosta bilo. Se ljubimo.